Već je več, Vidovdan 28. Negde je 20 časova i desetak minuta. Razgovarao sam sa ovim čovjekom što je kosio ovde. Mislim da sam pričao o tome da se on sam dogovorio sa nekim u Nišu i da je došao da okosi i ovo će da pokupi. Vidite da je počeo polako. Rekao mi je doći sa druge strane da kose. Kad neće Muhamed Bregu, onda Breg Muhamedu. Evo da vidimo kakav je vodostaj Nišave. Jutros kad sam išao na posao, hidroelektrana je radila. Radi i dalje. Evo. Ponedeljak. Vidjet ćemo kako će biti do kraja nedelje. Juče sam posle koliko vremena bio na Zavojskom jezeru. Ljudi koji tamo dolaze često kažu da je već skoro desetak metara manje. Pao nivo. Ako se ovako nastavi, tek će padati. Predivno veče. Miris pokošenog sena. A tamo u školi Dušan Radović miris lipa. Nema lepšeg ovo doba godina. Prijetno večer.